Dobar dan, žene moje drage, dobrodošle nazad na moj YouTube kanal. Kao što možete odmah da primetite, nalazim se u malo drugačijem ambijentu nego što ste do sada navikli. I ne mogu još da vam kažem gde sam jer su pripreme u toku, ali mislim da ćemo se na ovom mestu češće viđati od danas. Danas je definitivno lazy day i totalno bez šminke i totalno sa kosom koja je zrela za farbanje i feniranje, ali je zato pravi dan i za Purity Box. Ostanite sa mnom do kraja videa i vidite šta smo to dobili. I prva stvar koja se nalazi u Purity Boxu kada otvorite je njihova, što ja zovem, čestitkica. Menja se tekst u zavisnosti od toga koji je povod u pitanju, da li je Uskrs, da li je dan zaljubljenih, dan žene itd. Na poleđini se uvek nalazi stvar koja vam treba, a to je prosto spisak proizvoda koji se nalazi unutra gde vam tačno pišu mililitraže. Prva stvar na koju sam ja naletala čim sam otvorila Purity Box je preslatka i reč je, ja se iskreno nadam, o kutijici za začin. Pretpostavljam da se o njoj radi, mislim, apsolutno možete koristiti za što god da poželite, ali prosto ona je došla u Purity Boxu kao, sad ću vam tačno reći, uskršnje iznenađenje, a može da bude i uskrsno iznenađenje, tako da apsolutno možete koristiti za što god vi poželite i ne mora da nađe mesto samo u kuhinji. Sljedeća svačica koju se mnogo radujem da probam, a i nekako sam posljednje vreme u deficitu sa njom, je Nikelov energizirajući tonik sa matičnim ćelijama zelene jabuke, 125 ml ima, meni se čini da je ovo full size, sad ću vam pokazati kako unutra izgleda, ambalaža je kao i uvek fantastična, generalno ja Nikel obožavam, sviđa mi se što lepo pomenat. Ima pumpicu, odnosno dozer, neće vam izlaziti puno proizvoda, miriše fantastično, kao i sve Nikelovo do sada, na neku svežinu, na biljčice, travčice, kako ja volim da kažem, i generalno Nikel brand se apsolutno preporučuje za sve vas koji naginjete ka toj nekoj biljnoj kozmetici. Sljedeća stvarčica u Purity Boxu je Nikelova hidrantna maska sa narančom, ona ima 50 ml i ovo je jedina stvar koju ja neću probati iz Purity Boxa, s obzirom da ovo ide vama, uskoro u giveaway-u, tako da će mi neka od vas koja ovo bude dobila, naravno sa ostalim poklončićima, javiti kakva je bila. Sljedeće dve stvarčice su testeri, po 30 ml imaju i nemojte da vas bunim što gledam ispred, stavila sam sebi podsjetnik prosto da znam šta je šta. Jedno je šampon za kosu, jedno je shower gel, Rush of Goodness je u pitanju. Dobili smo uz nju i špatulicu i pretpostavljam da je špatulica u boksu zarad lakšeg konzumiranja ovih stvarčica. E sad, imate zaštitni poklopac kao i uvek i ja zaista volim ovaj vid ambalaže kada su testeri u pitanju, da vam ne bi curilo i ispadalo. I meni će sad da curi i da ispada, ali ja prosto vama želim da pokažem, malo je nezgodnije. Nadam se iskreno da vidite, ako budem još malo nagnula ispašće po vama. Fantastično miriše i mislim da je 30 ml sasvim dovoljna ambalaža za sam tester i ukoliko želite nešto da isprobate i prosto se odlučite da to nastavite da kupujete. Posljednja stvarčica je, kao što sam malo pre rekla, šampon. Fenomenalno također miriše, također dobijate prosto zaštitu preko, izgleda kao med, mnogo lepo miriše. Koliko već večeras ću ga isprobati, što se da videti po mojoj frizuri današnjoj, ovaj. Žao mi je strašno, ali fenomenalno mirišu, čitala sam odlične komentare i odlične recenzije vezano za Rush of Goodness generalno, tako da vam ja svakako update-ujem kada budem isprobala. I žene moje drage, to bi bilo to za ovaj video, ovo je bio jedan quickly video, jedno brzinsko predstavljanje, najbitnije mi je u stvari da znate sam sadržaj kutije, 1900 dinara je sama kutija, odnosno sadržaj same kutije, poštarinu ne plaćate, kada skupite prvih 50 bodova imate neke razne pogodnosti, uvek na njihovom sajtu koji ću vam ostaviti ispod, kao i svaki put možete videti neke aktualne dešavanja, aktualne proizvode, možete videti šta je kad na sniženju, imaju fantastične setove, fantastične akcije što se tiče jače polovine recimo, ili bebica ukoliko ih imate, tako da generalno Purity Box je zaista svakog meseca od početka snimanja bez znati sami, moj definitivni favorit kada je kozmetika u pitanju i mogućnost samog isprobavanja kozmetike za dosta manje novca od onoga koliko zaista ovi proizvodi koštaju. Ja vas ljubim puno, još jednom se izvinjavam za celokupan look dnevni, mi se vidimo jako brzo u nekom novom videu, a do tada budite mi dobre i vidimo se, ćao!